Tak, to pás váži. Som odrážim tvoj Instagram, ale dobro, naša sina. I sa nama ovo lepo, devojče, prošli put je bila sa nama također, već i Julija, odnosno slatka domaćica. Hvala. Da im pojdeš kao kvačić. E sada, Julija nam je prošli put pravila onaj sjajni ombre cheesecake u nekoliko nijansi. Pink, ono je baš je dobar, lepo izgleda i ukusan. I vidim da si se ljudima mnogo dopala. Ja, pa baš mi je drago. Pa vidjela si sama. Pa dobro. Pa dobro, ali kao ne znaš. Da, da, lepše zvuči kad neko drugi kaže. Pa dobro, glupo je hvaliti samog sebe, malo je to nebo. Da, okej. I sada smo odlučili da nam praviš nešto još slađe, ako to uopšte tebe može. Pa ja mislim da zapravo može. Može. Za ovaj put sam spremila mascarpone choco tart. Mislim da već zvuči poprilično primamljivo i isto toliko primamljivog je i ukusa. Jeste. Krenut ćemo sa mlevenim keksom. Ja ovdje imam 250 grama mlevenog keksa i u to ćemo dodati, za tu još lepšu aromu, 100 grama mlevenih oraha. To je lešnika ili badema, šta god. Ja najčešće volim kombinaciju badema i lešnika. Svako možda koristi šta voli, prosto. Ja najviše volim da kombinujem, znači 100 grama, da kažem, orašastih mlevenih plodova. Dobro. U to dodajemo jednu veliku kašiku šećera. Kristal šećera, najobičniji. Da, najobičniji šećer. I dodajemo, sada, to je odokativno, dodajemo 4-5 kašika mlijeka u zavisnosti od gustine. Aha, koliko će ti potrebno biti da sjediniš, to je kora u stvari. Da, to ćemo dodati, mislim, imamo sad i, u stvari, samo sekund, ja sam i zaboravila puter da donesem. A, otopila si ga tamo. Jesam, onda smo ga otopili, to je bolje staviti pre mlijeka, jer mlijeko nam samo znaćemo lakše kada dodamo istopljeni puter. Koliko ti ga je potrebno na kraju? Pa da, zato kažem, prilike jedno 4-5 kašika, to je sve potrebi. Koliko ti tu putera? Putera, ovdje imamo 150 grama. 150 grama, dakle, putera. 150 grama, sad korica treba da bude nešto poput nekog vlažnog peska, onako da može lepo da se utaba u kalup. To, ne smije da bude pregnjecava u stvari. Pa ni pregnjecava, ali evo, ovo je sad još dosta mrvičasto, pa ćemo dodati mlijeka. Ja to sad ovako odokativno, tako. Pa polako sad dodaješ sve vrijeme. Polako, da, polako dodam. Tamo ti to praviš da pokažem i tvoj Instagram. Slatka domaćica. Prikupila si ohoho već pratilaca. Pa da znaš da jesi. Jel da? Da, slatka domaćica dakle. I pogledajte ovdje raznorazne. Vrati se nazad. Sada čekaj. Jel pravimo? Čekaj, šta ovdje beše pravimo? Evo ga, ovo pravimo sada. E, baš to pravimo. Mascarpone, choco tart. To pravimo. Tako da znate da možete da nađete... Dodat ćemo još malčice. Sve ove recepte. Tako. I to bi trebalo bude dosta. Da. Kalup koji koristiš, je li baš onaj pravi za tart? Pa ja uglavnom koristim taj kalup za tart, međutim, mislim, može da se koristi koji god tart prosto imate kod kuće. To, mislim, pleh misliš? Pa da, pleh. Ovo je za tart, ovo je da se vadi dno, pa može lako da se istisne, ali nije to neophodno. Mislim, samo je prosto lakše za vađenje, ali baš ništa neophodno. Dobro. Sad ću mi to da stavim u kalup. Pa ćemo to da utisnemo prstićima. I to onda ide na nekih, recimo, 10 minuta u rernu. Dobro. Na nekih 180 stepeni. Moja rerna, ja to radim. Mislim, svako poznaje svoju rernu najbolje, pa će znati. Ali eto, 180 stepeni, nekih 10 minuta. Čisto da se korica onako malo zapeče, da dobije onako malo boj i samim time će biti onako hrskava. Neće ostati ovako skroz mekana, kao, na primjer, za neki cheesecake, nego dobije taman onu hrskavost koja je potrebna. Mora da je malo hrskavost, znači pa se malo peče. Pa da, samo malo da se zapeče. Evo sad ćemo ga staviti u rernu. Stavljaj. Julija. Bravo. E sad, to kad se ispeče. Tondradam. Evo, pečemo. Vidi se ovo sad što sam mislila. Baš onako čisto malo da se zapeče, malo zlatkosto bude ovako pobudu i to je sasvim dovoljno. Potpuno mi jasno. Dobro. Sad idemo na drugi deo. Pravimo čokoladni ganaš. Ja čokoladni ganaš najviše volim da pravim od mlečne i od crne čokolade. A pomešaš? Pomešam, pomešam te dve čokolade, jer onda ne bude ni prejako, ni preslatko, nego bude onako taman kako treba. Znači, probala si sve varijante pa si našla recept za najbolji. Bravo, to mi se dopada, da.
Za to ćemo koristiti ovako. 150 grama mlečne i 150 grama crne čokolade. Znači ukupno 300 grama. Ukupno 300 grama čokolade. Mislim, ko voli nek stavi jednu samo, ali... Naravno. Ovako je baš dobro. Dobro, verujem na reč. I ovdje imamo, zagreli smo 200 grama ove slatke pavlake, koja se sad već ugrejala. Jeste, ugrejala se. E sad, njome ćemo da prelijemo ovu čokoladu. I samo ćemo tako ostaviti? Tako ćemo ostaviti, evo koji trenutak. Dobro. I to se samo od sebe u stvari topi? Pa to se topi u stvari samo od sebe. Trebamo možda minut, dva, baš ništa. Kako si inače ovih dana? Kako sam inače ovih dana? Pa dobro sam ovih dana. Šta radiš? Dobro sam ovih dana. Pa uživala sam malo u ovom lepom vremenu. Kažem, zato što kako je lepo vreme, tad mi više nije napolju hladno, pa da idem da slikam, pošto slikam svoje kolače napolju, jer imam najbolje svetlo. I sad nosiš kolače napolju, onda slikaš? Pa na terasu, da. A na terasu, okej. Na terasu, ali opet... Možda je na ulicu ispred zgrade ili tako? No, ne. Nego to na terasu, ali opet kad je hladno napolju, bude i to hladno. A i ti se smrzneš, pa ja se smrznem, da. Da. Ali, E, to je to otprilike, kada ovako skroz potamni. To je to, da. To ovako potamni, mi to ovako mešamo, sve se lepo rastopilo i ovo ne može da ne uspe. E, da li sad ovako vruće, dok je toplo, sipaš preko ili čekaš da se... Da, da. Znači, to sad ide odmah preko. Uzet ćemo taman jednu spatulicu da možemo da ga rasporedimo. Važe, ja ću tebi dati za kasnije, pošto pretpostavljam da će ti trebati još. I ovo znači sad samo sipamo. Odlično. Tako. Evo, ja bi ovo jela i ovako kako mi je. Ja bi, ali si ga iscedila, ništa nisi ostavila. Pa evo, imaš minimalno. Ovo ovako sad rasporedimo. Lijepo ovako do ivica. Može. To kad smo rasporedili. Dobro. To ćemo sad staviti u frižider da se hladi. Ovo je do duša, obično ga ja možda ostavim koji minut na sobnoj temperaturi, čisto da ga ne stavljam odmah vrućeg, ali s obzirom da će mi praviti dalje, mi ćemo ga staviti sad u frižider. I koliko bi trebalo da stoji sad tako? Pa, ja uglavnom za to vreme dok to stoji ne treba njemu puno. Ja uglavnom pripremim ovaj drugi deo i odmah već može to da se stavi i onda to zajedno miruje. E, ali evo ako, mi za to vreme možemo da pripremimo sad ovaj mascarpone sloj. Ovdje imamo 250 grama mascarpone sira. Može da se kupi zaista bilo gde, ima ga. Da, ima ga. U to ćemo dodati, e sad, možemo dodati ili onaj bourbon vanilin šećer, ili možemo dodati aromu od vanila, a mislim ko voli može jedno i drugo. Ovo je bourbon vanilin šećer. Ovo je bourbon vanilin šećer, da. Koji tako divno uvek miriše, da. A i on daje one lepe crne tačkice. I to onda još i lepše izgleda, po mojom mišljenju, zato ja volim, baš volim da ga koristim. Sad ćemo dodati prah šećer. Njega dodajemo 80 grama. 80? 80, da. Baš mislim da je 80 sjajna mera, da ne bude preslatko, da bude onako taman kako treba. E, to mi reci, zato što inače u svakom receptu prepolovim količinu šećera. I ja isto, volim da smanjim. Zato baš 80, to je provereno, izmerano, baš je onako taman kako treba. Dobro, znači nisi ga, već ga smanjala. Već ga je smanjala, da bio je 100 ovaj nekad i ja ga smanjim na 80. Podržavam. E, sad ćemo to mikserom umutiti. Sad... Biće... Tako. Ovo je već dovoljno. I sada prethodno sam blago umutila, kao što možeš da vidiš, još 200 grama slatke pavlake. Aha, znači ovo nije, kada bi bilo skroz do kraja, to bi bilo čvrsto. Dakle, ovako bi trebalo da bude, da vidite. Tako, blago, da. Tako blago, to je najsigurnija varijanta, jer ćemo mi sad ovo da spojamo jedno s drugim. I onda će ono dovoljno na kraju da se učvrsti zajedno sa tim. Jer ako ga premutimo, na kraju postoji stvarno mogućnost da bude premućeno, a ovaj to ne želimo. Bude i pretvrdo, bude kao putar, kajmak da se pravi, tako nešto. Bolje čak da ostane malo ređe nego da bude previše. Slažem se. Bude kremastije. Da, da. Jer svakako se tokom stajanja se stvarno stegne. E, ovo je, mislim, sasvim dovoljno. Izvoli. Hvala. Sad ćemo to opet blago da umutimo. I zapravo špatulicu možda mi ostaviš. A ja tamo htjela da probam ovo. Izvoli. Treba ova kašika? Ne treba. Zanima me ova kombinacija mascarpone. Kako dobar krem. Vidiš kako bi ga stavljala. Gde? Preko nekog, kad bi pravila neki
ovaj voćni kup, pa preko. To mogu da zamislim. Da. Evo, možeš da probaš. O, hvala. Nema na čemu. Jako dobar krem. I to što si stavila bourbon vanilu, mascarpone je... Jel da? I sad vidiš, bolje da je ovako malo manje umućeno, jer mi ćemo svakako još malo ovako kutlačom, to je s tom špatulom. Vidiš kako nam je krem ovako taman kako treba. I sad bi trebao tart da nam se već stego. Sad ćemo da vidimo. Ćemo da proverimo. Ali trebalo bi, ide to brzo, pošto nije... Opa, nema veze, nema veze. Za malo da ga izbacimo dozda. Nije to pregusto. Ma da. Sad ćemo mi to polako da stavimo jedno do drugo. Kako sija lepo taj krem. Da. Vidiš? Ja. To sije kada se napravi savršena razmera između čokolade i slatke pavlake, onda to dobije taj posebni sjaj. A generalno se te razmere i malo razlikuju. Kada se koristi samo crna čokolada, kada se koristi mlečna, bela, razlikuju se razmere. Da, da. E sad, mi ćemo sad ovo, s obzirom da se ovo vjerojatno još nije toliko puno steglo, mada vidi jest. Lagano ćeš da. Lagano, da. Ja generalno uvijek volim to laganije. I to krenem ovako opet po obodu. Zamisli sa jagodama ovako dođe. Ja. Zamisli jagode, pa ovaj krem vanje, pa preko neka čokolada prelazi. To je kao sa reklame onako. Jel da? Da. Eto, to ću da radim. Jedva čekam jagode. Baš mi se dopada ta ideja, ja i ja isto. Voliš? Obožavam. A gledam one uvozne što su mi grozne. Jel da? Probala ja, nisam mogla da odolim pokupila, ali nije to to. Ništa. I sad ćemo ovako polagano. Ne moramo čak ni da idemo skroz do ivica. Može i da se vidi malo čokolada. Mislim, to je sve kako voli. Da ne misle ljudi da nema čokolada. Pa da, mislim, ja uglavnom uvijek razvučem do kraja. Ali nije, da. Ali nije neophodno. Može to kako ko voli. Ja često ponekad stavim onako, pospim kakao preko, pa ili stavim one badem listiće, ili stavim mrvljeni lešnik. Mislim, prosto šta god da imam. To sad ide ponovo u frižider na nekih 2 sata da bi se steglo i jedno i drugo u potpunosti. Dobro. I sad preko si mogla da staviš. Ne staviš dekoraciju pre ili posle? Ne, pa dekoraciju stavim sad na... Sad? Da. Sad je korak za dekoraciju. Dobro. I sada... A sada... Nakon 2 sata... Molim vas fanfare. Dakle, nakon strpljivih 2 sata, i evo ja sam ukrasila ovim badem listićima i lešnikom, to bi trebalo da izgleda nekako ovako. Izgleda predivno, ali džaba to izgleda ako mi ne probam. Pa ja sam za da probate. Jesi li, da, i onda tu su nam ta minjerići. Uzem ja jedan nož odmah. Što oštrije, to bolje. Ja najviše volim ove velike noževe za kolače. Znam kome se sviđa. Ja ću da sečem, pa ti deli, može? Ne mogu sad da joj delim jer je daleko od mene u reportažnoj kućici. Ona koju se sviđa. Jel ima negde ono... Ma ne! Čekaj, ovo sam želala. To si želala. To sam želala. Zato što te ne znam tolike godine. Evo ovako. Ovakve parčiće su i čak i najlepše za slikanje. Jel? Ma da. Pa ništa da ga slikamo. Pa eto. Evo ovako. Sad ću da okrenem da se vidi lepo i presek. Evo ovako. Kako ti se dopada? Prava mera svega. E što volim kada baš si pogodila. E baš mi je drago. Mascarpone i ova čokolada. I dobro je hrstova korica. Pravo je treba da se zapeče. Sve si bilo u pravu. E, baš mi je drago. Od sad znam, kad gledam tvoje recepte, da ne moram ništa da menjam. Da je po mom ukusu skroz. Mislim, vi menjajte ako se vama sviđa da bude slađe ili nešto, ali ovo je, verujte, taman. Kremasto predobro. E, baš mi je drago. Odlično. Kako se zove beše? Mascarpone choco tart. Od slatke domaćice. Ja dok jedem, usput izvinite što... punim ustima, pa pričamo dalje. Recimo, Julija, ko ti pere sudove?
Pa vidi, dobrim delom perem ja sudove, ali moram da priznam, tu je i mama. Da pripomogne ipak još malo. Da. E sad, da imam ja ovdje, ostavila si ti meni lepe sudove, pogledaj. Jesam. Jesi. Jesam. Sam ti ja mama. O, nisi mi mama. Neka ti bude, ajde. Suština je da mi nemamo više tople vode, jer smo danas prali, ali imamo hladnu. Što je dobro, jer lako ćemo da uštedimo. Ne znam da li znaš, ali stvarno, kada koristiš Ferifino, možemo da peremo sa hladnom vodom podjednako kao i sa toplom. Yeah. Da, ali stvarno jeste, ja sam to probala nekoliko puta, nama često ovdje ponestane i onda ne bismo trošili sad bojler novi da struju i sve ostalo. Mi peremo sa hladnom, naša Sandra najbolje zna. I, ovaj, i pere ovu masnoću, recimo gdje je ono? Ovo što sam dala, više ovo masno, da. Stvarno skine i to sa hladom. Ovo je hladna skroz i skine skroz, tako da. Neću sad do kraja da perem, postaću emisije, ali da znate, ko hoće da proba, kod kuće, ne mora sad ovdje, sa hladnom vodom, pa da nam kaže da li je dobro da jede. Možete i da jedete. Pa hoćemo da sečemo još? Nego šta ćemo? Probaj ti sa hladnom vodom, hoću pa da mi kažeš kako je. Opa, hvala. Hoće još neko da proba kod kuće da pere sa hladnom vodom? Da štedi struju, hoće? Hvataj. Još neko? Ja sam mislila pere. Možete i sada, dođi. Nemam ništa protiv. Samo izvoli odmah probaj, evo tu. Bolje sam prošla nego što sam te nadala, još neko. Bravo. Ono, pere, ja sam da jedem, što mu brigam. Pa nego šta?